vedrog duha, nasmejana i draga. Devetogodišnja Lena Bogdanović ima ataksičan oblik cerebralne paralize i jedini vid napretka moguće kroz kineziterapije, radne terapije i plivanje. Uz pomoć fondacije Budi human i ljudi koji su pomogli Leni, ona je napravila svoje prve korake. Da bi nastavila da napreduje, potrebne su dodatne terapije, a za njih i novčana sredstva. Leni možete pomoći ako ukucate broj 64 i poruku pošaljete na 3030. Ovo je njena priča. Trudnoća je bila odlična. Nikakvih problema nisam imala do samog kraja. Osim toga da sam ušla u 10. mesec. Znači, prešla sam dva termina. Čekali su prirodan porođaj koji se nije ni kretalo ka tome. Na kraju je bio carski rez. I to je hitan zato što su pokušali da indikuju porođaj. I tokom te, kako se već kaže, tog izazivanja porođaja desilo se da su padali otkuce iz srca u par momenata bebi, znači vidi se na tom CTG-u ko se porađa, to zna. I onda smo otišli hitno u salu zato što nešto nije bilo u redu. Rođena je sa dve devetke, sve je posle bilo u savršenom redu. Nikakih problema nije bilo ni prvog, drugog, trećeg meseca na tim prvim najvažnijim kontrolama. Do momenta kada je trebalo da sedi. Znači, prošao je šesti mesec, sedmi. Znate kao si stavite bebicu, pa malo jastučić okolo, ono levo, desno. Računam, vežba, sedenje. Prođe i sedmi mesec, već osmi. Bez jastuka je stavite da sedno. Ono, nema ni refleks, ruku, ništa, samo je padala. Sad, nije mi to ništa govorilo da se nešto dešava, ali jednostavno neki čudan osjećaj, taj možda instinkt majčinski. Otišli smo na institut gde su nam rekli da radimo određene vežbe, da vežbamo ove mišiće, znači da je gurkamo, da radimo na ravnoteži tog dela. Tako smo mi to radili do skoro godinu dana. Ujedno, hoću da kažem da je to izgubljeno vreme bilo samim tim. Da bi se godinu dana na kontroli fizijatar zaključio da je ona za neurologa. I neurolog je odmah konstatovao da tu postoji sigurno nešto. Rađen je skener koji je pokazao da je sve u redu. S tim što neurolog nije prihvatao skener zato što magnetna rezonanca vidi više od skenera. I bila je u pravu. Magnet je pokazao da postoje blaže oštećenje u malom mozgu. I to u glavnom delu malog mozga gde prolaze svi impulsi i sve informacije kako će stati, kako će sutra pisati, kako će čak i govoriti neka slova, da kažem, pošto, na primjer, L i R idu iz malog mozga, to nisam ni znala. Sad sam naučila, eto, igrom slučaja sve. Ispostavljeno je, znači, da je blaža atrofija tog vermisa centralnog dela malog mozga gde idu sve te informacije. I zato taj njen razvoj je bio spor. Oni su to vodili do treće godine kao usporen motorni, psihomotorni razvoj. Znači sve je bilo sporo. Evo ona sad, hvala Bogu, vidjeli ste, može da stoji, da se pridržava. Doduše gubi ravnotežu, to je najveći problem u cijeloj našoj priči. Zato što je vjerojatno centar za ravnotežu negdje najviše nastradao. I najviše se radi na balansu trenutno. Posle tog momenta kada je ustanovljeno da postoji atrofija u malom mozgu, određene su terapije, jedne jedine, to je vežbe, kineziterapija, radna terapija, plivanje, čak i hipoterapija, jahanje, išli smo i na jahanje. Jer ona nema klasičnu cerebralnu paralizu. S 3 godine je dobila dijagnozu cerebralna paraliza ataksija, to je neki ataksičan oblik koji se desi u 4% slučajeva. Ona je inače mentalno očuvana, i pričljiva je, sad ovako pravi se malo važno, ali dobro. Ide u redovnu školu, ovdje kod nas u Višnjičkoj banji, drugi je razred. Ima ličnog pratioca baš zbog
kretanja, zbog fizioloških potreba, naravno. I pomoć. To je ovaj, njena dobra volja, devojka s njom radi defektološke tretmane, znači pomaže pri pisanju kad je nešto teže. Znači, za sada ono u čemu smo, da kažem, da kasnimo, to je možda eto, ta fina motorika, sporije piše, ali opismenila se, što je jako važno. Sporo se kreće, ne može da piše diktat. Ali meni su, verujte, te stvari zanemarljive u odnosu na ono dok smo mi stigli sa njenim fizičkim i tim motornim kretanjem. Jer ona se kreće 3 godine, već kreće. Znači, možemo i da snimimo moment da je ona pravi ona neke tu nekad nepravilne korake i šta ja znam, ali važno je da ima oslonac ili da se drži za ruku. Pored toga ima guralicu, šetalicu, kako je ko zove, koju gura i sa njom hoda. A kad je baš umorna, posle škole recimo, onda imamo kolica kojima se dovezemo i tako dalje. Pošto imam i sina od 7 godina, on je prvak, ona drugak. I onda treba to izbalansirati, jer trenutno 6 mjeseci smo sami. U toku je razvod braka. Pa mi je onako da kažem, mislim, teže. Nije mi nešto posebno teže, zato što generalno, iskreno mogu da kažem, nisam imao veliku podršku. Ali opet treba izgurati dan sa njih dvoje. Ovdje sam odrasla u ovoj kući, pa imam podršku roditelja i brata i hvala Bogu, olakšavaju mi. Ali njen dan je ispunjen svakako. Znači, ove stepenice su je odlična vežba, dole, gore. Čučnjevi, ne znam, za taj karlični mi ide, znači sve je ovdje, tu je generalni problem sada, to je vuče nazad. Pre smo imali jako opasne padove, znači ima dosta ožiljaka, evo tu, sreća zube, nismo kod arkade ovdje, ušima najviše puta, zato što nije znala da pada, nije znala ne da pada, nego da pada, da jednostavno. E onda su i radni terapeuti naučili kako, na primjer, kad gubi ravnotežu, da i došli smo do toga da ona sedne, hvala Bogu. Znači kad je povuče, ona sedne, malo to isto naravno zaboli, ali hvala Bogu da nemamo traume koje smo imali. Nismo imali nijednu drugu opciju, osim da krenemo u tu borbu, da kažem, sa kupljenja novca na neki drugi način, jer nismo finansijski bili u mogućnosti da ispratimo sve što čujemo ili sve što je baš dobro, kao ova Renona rehabilitacija u Slovačkoj, gdje imaju jako dobre tretmane za njen problem, pogotovo za balans. I koliko ima već 2,5 godine i više od kako smo članovi i zaista uz pomoć fondacije i svih divnih ljudi mi smo uspjeli već 2 puta da budemo u Banjinkoj Veljači prošle i pretprošle godine po skoro 2 mjeseca. To je dug period koji je značio jer je prvi put napravila svojih 10 samostalnih koraka. Išla je ka meni, onako malo nestabilno, ali je dete hodalo jednostavno. Bilo je nevjerovatno. Verujte mi da nisam znala, što bi rekli, koliko sam jaka za neke stvari, nego za tu situaciju. Pa prvo, jednostavno, nisam dugo mogla da prihvatim to. Uopšte, pogotovo kad sam pročitala cerebralna paraliza. Ali naučila sam da se nosim sa tim, zato što jednostavno nekako to najbolje znaju majke, pogotovo i koji imaju zdravu decu, ne decu s problemom. Mene barem, ideš, nema tu sad pitanja, podpitanja. Nekad kad sam previše umorna, imala sam i hronične umore i gubitak energije. Velike gubitke energije koji su dovodili do depresivnih ovih nekih faza koje sam prevazilazila. To je sve bilo zbog toga što sam, kako da kažem, sve dala tome, znači svu svoju energiju, i sinu i kući, znači sve se to skupi. Bila sam i fizioterapeut i vozač i majka i domaćica i tako dalje. Ja mislim da, nekad sam se pitala, pravo da vam kažem, da li sam mogla više, ali mislim da je to maksimum bio.
Fizijatar mi je rekao, jednom sam se, ja inače nisam plačljive prirode i držim nekako, ne dam se, ali sam se rasplakala kod doktorke zato što mi je rekla kako nije još prohodala taj oblik hoda već sa 6 godina. Kako će da ide u školu, da li će ići od automobila do automobila, što jako ružno zvuči, tu me je povredila, a znamo se godinama. I kažem, dobro, recite mi šta da uradim, ja, ima, postoji još nešto, idem na kraj sveta, nije problem. Ona je meni rekla, nije više do vas, vi ste sve dali od sebe. Nego je tu već u pitanju taj moment umreženja u malom mozgu, sve što je do sada radila, da se tu sklopi, onako složi, kako bi oni rekli, ta prava šema, i da ona jednostavno može da se pusti. Jer ona ima jako dobar karakter, Lena lepo sedi, srećo. Uporna je, radi, vežba, sve. I verujte mi, ja po tome znam, ona da može da se pusti, odavno bi se pustila. Samo bi rekla, ma ja mogu da hoda. Ne, nju koči jednostavno još uvek to nešto što ja mislim da će za godinu, dve iščeznuti. Nadam se, zato što tako nekako ceo njen razvoj ide. Sporo, jako sporo, ali ide. I ne vraća se nikad nazad, znači nema te regresije, kako zovu lekari, da se vraća, ovaj, da se dešavaju neke loše stvari, već samo idemo napred. Hvala Bogu.